Prvi stranac u Čanju. Vozili smo se u čamcu kad na pramcu neko vrisnu. Evo nas u risnu. Poznavši ga po rancu, obrati se taj jedinom strancu u našem čamcu. Stigli smo na grancu. Kad pristanemo u marinu, spremi stranče pasoš i sve što ti je potrebno za carinu. Mornar, reklo bi se po govoru da nije rođen na moru, pritisnu brodsku sirenu da putnici na obalu krenu. A kad bradati stranac skine s leđa teški ranac, pokaza pasoš i još čudno progovori, vide smo da je danac. Strasan sam pecaroš. Ni iz smučanja na vodi nisam loš, ali najviše volim na veštački mamac da lovim. I zbog pecanja uputio sam se baš do Čanja. Išao sam čak u Maribor da kupim potreban pribor. Još samo da u Čanju unajmim polovan čamac koji je u dobrom stanju, pa da pecam noću i danju. Tu se jedan spretan budvanac, koji ima restoran u Čanju, ponudi mu da nabavi čamac i poduči ga u veslanju. Da bi meštani to imali u vidu, začas je i oglas izlepio na svakom zidu, da jedan dobrostojeći danac unajmljuje čamac i jednu krevetnu sobu jer je samac. Gost, da ne bi ličio gnjavatoru, reče da je skroman bio i na svom venčanju, te je rad da takav bude i kad je na letovanju. I kako je lane na ekvatoru spavao u šatoru. Obeća preduzimljivi budvanac i da će mu čim stignu na rivu, dok on uživa u ladnom pivu, skuvati prebranac, da će kod njega moći da pije i najbolji vranac i bit će mu kao da nije stranac. Priđe im u tom i jedan magarac, da uprti nase ranac. Obesiše na njega i kese vrlo teške, te danac i budvanac zagrljeni i peške odoše da špardaju po Čanju. A mi se vratismo Poćanju.